Australijanka Marjorie Hemmerd, stara 106 godina, našla je ljubav svog života, ali bakica voli piletinu. Da, kažem, koliko on ima? 83 godine. U staračkom domu u Melbourneu. Bakica se nikad nije udavala i kaže da ni sad nema namjeru da to uradi. Čuo se ona za nju. Ne veruju u brak. Zamisli kada je 107 godine. Kako izgleda to? Ajde sad da... pošto vreme je dobro, kada sad da zamislimo kako izgleda ta ljubav? Kad krene vaćarenje između 107 godina stare bakice i 80 i koliko godina? Šta je? 83. Prvo, mislim, klinac. Šta prvo? Klinac, bre. Prvo po... Klinac jedan našao tu stariju ženu da dira. Sranga bilo. Niš, ne smetim razlika u godinama. 83. Koja je razlika? Aj sad mi je ovo vreme za uzbudilnik matematiku. Nekoliko decenija. Koliko je 107 minus 83? Ne, bitno, to nije bitno. Nego sad ja zamišljam kako to kreće. Prvo, izvadi se veštačka zubala. Sad ću da te poljubim. Prvo moram da... Marč, kako se ona zove? Ona se zove Marjorie Hemmerd. Marjorie. A on je Gavin Crawford. Gavine, poljubi me. Gavine, ovdje me poljubi. Marjorie. Marjorie, ovdje vamo. Ja mislim da fora da oni prvo moraju da imaju te zube. Zato što to malo... Ne, oni prvo moraju se dogovore. Jako teško stari, leže stari ljudi, ne mogu se dogovore. Kako je to uopšte došlo? Kako su shvatili da su jedno za drugo? Pa nemam pojma. Kako su to u staračkom domu, znaš, verovatno su volili... Ona verovatno svako jutro zaboravi da je sa njim. Znači, pa mora da ponovo da je muva. Oni svakog dana otkrivaju svoju ljubav iz početka. Ja mislim da je to jako divno. Počinju ljubav iz početka. Počinju ljubav iz početka, sećaš se toga. I to je onda, oni, znači, probude se svako jutro, ko si ti? Da, ko si ti? A ko si ti? A on zna, ona ne zna, znaš, to je kao... I neće da se uzmu. Bakica ne veruje u brak. Pa ne veruje. A ko bi došao svatbu, znaš, to je malo problem. Da, da, to je kao dan mrmota, znaš. Ko bi trebacimo bio stari svat? Zamisli kad su, mislim, ko je stari svat? Šilović, ko je stari svat kada mladoženje ima 83, a mlada 106 godina? Svi su stari svatovi. Dobro, to su prastari svatovi, ali ko je taj koji ima funkciju starog svata, pitao ja tebe. Do you have any idea what time it is? Time to get out of bed. Uz budilnik. Jutarnji program. Sa mlađom i Daškom. Uz budilnik. Samo na radiju ASFM. Super funky, lucky star, 8 časova i 30 minuta. Slušajte Uz budilnik sa Daškom i Mlađim. Jutarnji program na ASFM-u. Petak je, 21 stepen u Novom Sadu. Neće biti kiše do kasnih popodnevnih večernjih časova, tako da svi na najlon. Svi na najlon. Ej, da, danas je najlon smrti. Kako da ne? Ili najlon tvog života. Života. Moguće da je danas najlon tvog života. Ti si najlon mog života. Našu pesmu noća svira. A može, ti si najlon moga sna. Ti si najlon moje duše, ti si najlon moga sna, može da. Radar na ulazu u Odžak iz pravca Gračaca. Gračaca, da. I čekaj, imali smo još nešto, video sam. Ali dobro, uglavnom, ono što je važno je da su ljudi otkrili ko će biti stari svat na svadbi, bit će Krkobabić, naravno, kako smo gledali zaboravili. Pa eto, desi se i na izborima. Kaže, Krka junior može da bude Dever. A može i Colin Farrell u firmu SWAT, jer je on ovaj stari SWAT. Stari SWAT, kaže Srda. Eno drugo, i uzimaju autograme svim raspoloženim za slikanje, fotoradnja Plavac iz pravca Novog Sada na ulazku u Futog. E, odlični su, ja sam kod njih uzio jednom, uradio sam ovu i možete se dogovoriti. Milinović, sad već kad smo kod ekipe. Da, nužda zakon menja, a zakon pol menja. A velika nužda. Velika nužda tek što menja. Kaže, odbjegli kriminalac stavio silikone i postao prostitutka Rosalinda da ga policija ne bi otkrila. Heroj iz budilnika. Giovanni Reboljedo. Reboljedo da je to Reboljedo ga pedu. Neverovatno. Kolumbijski kriminalac Giovanni Reboljedo nakon bekstva iz zatvora izvršio je plastičnu operaciju, ugradio silikonske grudi i obučen kao žensko postao Rosalinda, prostitutka iz kvarta Viejo Prado, ovo koje iz reklame za feri, u priobalnom gradu Barranquilla na severu Kolumbije. Ipak toga nije spaslo pošto ga je policija otkrila tokom rutinske kontrole. Sad zamišljam kako izgleda ta rutinska kontrola. Čega? Dolazi drug policajac, kaže, Rosalinda, odi vamo, imam 11 dolara, da li možemo da uradimo jednu rutinsku kontrolu? Da li možemo rutinski diskontrolu? 15 dolara, ne počinjemo nikakvu rutinsku kontrolu. 15 dolara, saki saki, 15 dolara, saki saki. Znaš si Rosalindu kako stoji dan nekoj kačkoj pepi? Ja se izvinjam, ali ovdje ima slika Rosalinde. Ako je ovo Rosalinda, boga mi, i ja bi se i na vrlo jakom svetlu prevario. Ja bi se, recimo da je Rosalinda u backstvo, ja bi je prihvatio, ja bi je pružio utočište. Ne samo da bih se prevario, nego bih hteo biti, nego bih hteo da se prevario. A, znači ti mi pružio utočište Rosalindi, pa dobro izgleda. To bi bilo jedno uzemno pruženje utočište. Bojim se ja da je Rosalinda dole, on nije ništa čistila, tako da bi tebi ona svašta učinila. To je cena, to je cena zablude. Pokazala bi tebi Rosalinda kako je u zatvoru. Znaš šta, to je cena zablude, to je cena zablude kad čovjek pogreši, mora platiti za svoje greške. Pazi, ovo kaže, 2012. kao član bande Los Topos, što znači krtice. Opa, voli se zavlačiti u krtišnjeg.
osuđen na 60 godina zatvora zbog kidnapovanja, pljački i iznude. Mislim, to je osuđen, ali tako tad nije bila Rosalinda. Ne, tad je bio Giovanni Rebolledo. Da, Rebolledo. Nakon fizičkog preobraženija postaje crnokosa Rosalinda bujni grudi. Stvarno čovjek, mislim. Ja mislim da je ovaj, da je Giovanni svu ušteđevinu spuca u ove grudi. Dobro, on je vežbu u zatvoru, znaš, da bude, verovatno da bude žensko, tako da posle ostalo je samo da se to popravi plastičnom operacijom. Svaka čast, ja ne znam. Kaže, inače, dok je bila Giovanni, ona bi kidnapovala bogate muškarce, mučili ih elektrošokovima dok ne bi rekli pinove za kreditne kartice i predali sve vredne stvari. Ali koristili su lepe devojke da navuku muškarci, sad više ne mora. Sad koriste lepo u sebe. Lepog sebe, da nema vratno. Što je dosta ovako olakšalo u poslu, pretpostavljam, znači kada isključiš ove spoljne saradnike, to se lova deli na manje ljudi. Svakog radnog dana od 7 do 10 uz budilnik jutarnji program sa Mlađom i Daškom samo na radiju ASFM. Florida i Let It Roll, 8:37, slušajte uz budilnik sa Daškom i Mlađom. Pitaju se ljudi u koji će zatvor sada ovaj Rosalinda. Muški ili ženski? Ili ti, kako mu je ono beše drugo ime bilo? Giovanni Rosalinda, u koji će ići zatvor, muški ili ženski? Ne znam. Da li postoji neki treći zatvor za te ovaj nesvrstane? Kaže, ako fotografi u crnom puntu u Doroslavu, nalaze se u centru sela gde je ograničenje 40. Eto, pazite, u Irigu je ograničenje 40 i vrlo su ozbiljni s tim. Jako volim kada dobila tačno, onako preciznu informaciju, tako je, da nema greške. Da, ako ti posle ovoga, ako si čuo ovaj posle ovoga, ti uvete nekako, mislim da je u redu da platiš. Da. Da. Evo, srde čestite ovom, pošto je dan petak, najradosniji hrišćanski praznik, srde čestite svojoj drugarici Maji što radi u Spensu rođendan. Majo i Spensa, srećeš tebi rođendan. Eto, ispunio želje, čestitke i pozdrave. Milinović, da li se sećaš... Ostajemo u branši. Drugarici Čičoline. Da li se ja sećam drugarici Čičoline? Ti mene pitaš da li se ja sećam drugarici... Pa ti, znaš ti koliko je moj video pojeo Čičoline? Kaže, najveća porno zvezda svih vremena, Ilona Steller, poznatija kao Čičolina, je odlučila da se opet posveti branši, ne, politici, izvinjam. Pa, mislim, nemoj mi to razdvajati. Ja bi baš mislio da će mi to razdvajati. Boga mi, ako je ona bi sad već mogla gilf da snima. Izvinjava, ali ovo njena slika, ova kao, što bi se reklo, current photo. Jeste. Ovo, čoveče, ona izgleda bolje nego ikada. Čičolina je dobila sa godinama, koliko je to, samo vidi si iskustvo na njenom licu. Pa, boga mi, svašta sam ja vidio po njenom licu, ali ovi... Ali ovo stvarno dobro izgleda. Kaže, Čičolina se kandidovala na listi italijanske liberalne stranke na administrativnim izborima u Rimu sa ciljem da postane gradska odbornica. Ona je počela svoju političku karijeru. Znam ja kako je počela i porno karijeru, ali to sad nije tema ove emisije. Osvrnut ćemo se na njen politički rad. Ona je počela, to je neki, to se zvala radikalna partija. Nema veze sa Šešeljom. A onda posle osnovala svoju Partido di Amore. A u partiju ljubavi, da, da, sad sam se setio. U dva saziva parlamenta poslanice i uspela da bude u tim nekim skupštinskim odborima za bezbednost, čak za bezbednost, nešto tako potpuno ono sumano. Za bezbednost u seksu. Pa za safe sex, verovatno. I kaže, šta, vraća se. Šta je nateralo da ponovo kaže, ne nalazi se ni levo ni desno. Ni levo ni desno. Ni levo ni desno, nego pravo u sredinu. Da. Kao i uvijek. Kaže, želim grad bez komplikovane birokratije, sasvim drugačiji od grada kako ga je vodila vlast prethodnih godina. A čekaj, sad se smanji, znači nema više ovih federalnih ambicija, nego prelazi na lokalne izbore. Pa lokalne izbore, da. Lokalne izbore su budućnosti. Ali izgleda jako lepo, znaš šta, tako razmišljam. Koliko bi dobro izgleda, meni, znaš šta, meni? Kako mi nemamo. Čičolina meni nikad nije bila kao... Pa nije neka ribetina, ali je bila dobra u branši. Ne, ona je bila poznata zato što je umela da padne niže od bilo koga drugog. I bila kao, ne mogu da verujem da je ovo uradila. To je ono, u to vreme to se nije smelo. Sve baš lepo izgleda. Dobro, to je već tvoje poremeće što voliš sve što je plus 50. Nije tačno. I to je već nešto drugo, da to ne možemo da utičemo. Ali sad pokušam da se setim onako nekog njenog najpoznatijeg filma. Pa ima onaj jedan, recimo. Koji? Pa kako ti prepričam? Da li možeš kratak sinopsis? Kako da ti prepričam da ova emisija opstane? Molim te, kratak sinopsis, ali bez korišćenja bezobraznih reči. Kako možeš? Evo, ima jedan ovako. Kaže, Čičolina ulazi devojke koja je autostopila Italijom, nosi jedan kofer, u tom koferu nalazi se veći broj seksualnih pomagala i
ja bih nazvao to svojevrstan sport bili torbom pornografije. Neverovatno što može unutra se raditi, šta je sve uspalo spakuje unutra. I onda sad ona ide, i su sad nedaće jedne mlade autostoperke, mm-hmm. uglavnom ljudi koji na tom putu joj pomažu su između ostalih Rokosi Frezi. To je u stvari autostoperski vodič kroz Galabriju. Kroz Italiju, Kalabriju, može, autostoperski vodič kroz Kalabriju i sa pridruženim ovim okolnim još nekim pokrenama, Firencu. Ko je prvi ustopira? Toskana, ne znam, prolazi ona tu, mislim, treći je... Gary Pike je drugi. A onda one, ima onih, znaš onih grozni porničari? Peter North. Znaš kao onih grozni italijanski porničar što izgleda kao kostur? Znaš onih lik što je stvarno? Skeletor. Što mu vidiš lobanje? Giovanni Skeletore. E, Giovanni. Jeste, Snagatore, Skeletore, Dicazzo. Pa onda onaj neki kovrđevi, pa Moana Pocio se pridružuje jednoj sceni. Pa onda jedan lik što liči na Mussolinija i na kraju motorista Rocco Siffredi. Hvala puno, Milenko.